ljudi, dobrodošli u novi vlog. Ja sam trenutno na moru u Turskoj, u mestu Side. Snimit ću vam naravno i sobu. Jučer vam se nisam javljala, sam bila preumorna bukvalno i nisam imala snage bukvalno, ni da pričam, niti ništa. Snimila sam vam put, vidjeli ste to, snimit ću vam sada sobu, kako se izgleda, posle idemo na plažu, moram da kupim još neke stvari, kremu za sunčenje i par veštačica. Tako da to moramo posle da obavimo. I to je to. Uživajte. I krećemo prvo od kupatila koje je baš lepo. Samo da vam pokažem ove narukvice koje smo dobili. Pa to vas prepoznaju u hotelu. To odmah dobijete čim dođete i morate uvek da nosite. Da, krećemo od kupatilo. Jedno veliko ogledalo, jedno manje ogledalo. Fen. Onda imamo, dobili smo još ovo pončiće. Crveni, plavi, plavi mi je omiljeni, ovi su neko previše jaki, ove beli, crveni, previše jak miris, ovo je onako neki čisti, baš lep miris, to je inače baš od hotela. Imamo ove dva sapunčića, tuš kabina je stvarno meni, ja bih baš voljela da imam ovakvu tuš kabinu, stvarno je prelepa. Onda ovde imamo ormar, ne znam što to da vam pokazujem. I ovdje isto. I dobili smo kafu, čaj. Tako. Onda imamo baš puno ogledala. A ovdje imamo krevet. Jako lepe slike. Meni se baš sve sviđa. Imamo i terasicu. Da pogledajte terase. Ajde. Evo tu stolice. Eno je prodavnica tamo u kojoj idemo sad. Evo puno hotela. Prodavnica. I evo, bili smo u prodavnici Migros, sad ću da izvadim sve pa ću vam pokažem što smo kupili. Uzeli smo jedno ovo za tuširanje, predivno od smokve, jedne brijače, kremu za sunčanje i ove keksiće da probamo, to ćemo vjerojatno jesti na plaži. U dekoraciju su nam napravili, sobi. Evo, krećemo na plažu. Ceo dan smo proveli na plaži, bilo nam je super, ja sam čak malo i pocrnela. Idemo uskoro na večer, poslije idemo malo u noćni život da vidite kako ovdje sve šljašti i svetli uveče. Idemo. I stota kafa danas. Evo malo pogled sa terase. Zdravo ljudi, ceo dan smo proveli na plaži opet, ja opet sa peškirom.
Danas idemo u centar Sidea, u taj neki antički deo, tamo postoji i luka. Idemo malo tamo da prošetamo, iako ovde ima, bukvalno nema čega nema. Ovde ima isto i puno prodavnice i svega, ali danas smo odlučili da idemo tamo. Mislim, vidjet ćete i sami, idemo. Ali prvo idemo da ručamo. Kako izgledaju, tako se i osjećaju. Pijemo nar, idemo 7 km do hotela. Ne bi bio to problem da ceo dan bukvalno nismo pošačili, ali ne vez. Inače se ide svi do autobusom, ali mi smo odlučili da ćemo ići uz more sa peškim. Zdravo ljudi, danas idemo u Manavgat na bazar, to jest idemo na pijacu i mi kupimo neke čajeve, kafe i tako svašta malo da razgledamo. Tamo postoji vodopad i tako da ćemo i to pozaditi. Inače sam baš izgorela juče, iako uopšte nisam ni bila na suncu, samo malo u vodi. Uzela sam neku kremicu, pa to mažem, nadam se da će mi proći pošto mi jako peče, ne mogu ništa bukvalno da vučem. I to je to ljudi, za neki sat vremena krećemo. Pa znam. Ja, što je lijepo. Zdravo ljudi, upravo smo se vratili sa plaže i sad ćemo malo da ispričamo pijace na kojoj smo bili danas. Nisam vam tamo ništa snimala jer mi je bilo jako glupo jer prolaze ljudi i da snimam tu ljude koje prodaju se, to bilo mi je malo glupo. Tamo možete pronaći sveže voće, povrće po duplo manjim cenama nego što je u Srbiji, a verovatno i po duplo boljem kvalitetu. Možete naći majice, odeću, suvenire, slatkiše, sve živo bukvalno i sve onako jeftino. Prodavci vas uglavnom jure non stop da kupite kod njih. Ja bih stvarno voljela da kod svakog kupim nešto, ali imam stvarno toliko para sada da od svakog kupim nešto. Jako je lepo, vredi posjetiti. Ja sam kupila neke stvarčice, ali snimit ću vam poseban video za to. Neću da ovde mešam sve to. Tako da, to
to je to, idemo sada na večeru i vjerojatno ćemo se javiti sutra. Najbolja stvar koju smo kupili na pijaci jeste ovaj sultanov čaj. To kupite na grame, mi smo uzeli za 3 eura i dobili smo ovoliko odličan čaj. Dobar je za stomak, ne znam, ni ja za još neke stvari. Odličan stvarno ako idete na pijacu ili ste u Turskoj, obavezno kupite sultanov čaj. Krećemo na plažu, bit ćemo tamo ceo dan. Evo čekam. Svaki dan nešto drugo naprave, stvarno svaka čast. Najbolja ikada serija na Turskom kad lišće pada. Sad sam se oduševila, ima sad da gledam ovo non stop. I danas nešto najbolje, svaka čast. Ovo je naš hotel. Kardeši, nadam se da sam lepo rekla. Danas idemo opet u idemo opet u shopping. Idemo u shopping centar Nova Mall, to je kao shopping centar kao kod nas Big, Ušće i tako to. Idemo opet da shoppingujemo. Ja sebi ništa još nisam kupila, tako da se nadam da ću danas naći nešto za sebe, neke poklone još. I tako, krećemo za par minuta, idemo autobusom, inače autobus košta 5 lira, 5-6 lira zavisi, to je negdje oko 50-60 dinara i stvarno je povoljan. Inače sam baš lepo pocrnena, ali ne znam da li se vidi uopšte ova kamera, evo koliko sam ja bela, ja ne verujem bukno koliko sam ja zapravo bila bela, ali vidjet ću danas da kupim još neko ulje ili nešto tako, pa da još dodatno pocrnim jer stvarno želim, nikad nisam bila ovoliko crna. Pogledajte samo, molim vas, koliko sam ja bila zapravo bela, možda se i ne vidi baš najbolje na snimku, ali prebela sam bila bukvalno. Gule, gule. Još je otmeno, jel da? Odmaramo sad, prvi put jedemo u Burger Kingu, a ti Vojene jesi jeo pre? 100%. Dobro. Prokače. I htjela sam da vam ispričam kako nam je bilo juče u Novom Molu. Jako lepo, jedan jako lep opušten shopping, nikova se ne smara, lepo idete kupujete i prodavnice su jako, jako povoljne, ja sam kupila svašta nešto jeftino. Vojene, kako ti je bilo na ovom molu juče? Pa bez veze. Ajde, nemoj da lupaš. Ne. Kako ti je bilo na ovom molu juče? Pa ja baš ne volim, malo bi. Ovo je za mace, ali nema i sve. Predivno drvo, a ovo ima i tamo, ovo crveno, prelepo je.
palmice. Prelepo je. To je naša plaža. Ćao, maco. Evo još jedna. Ćao. Ćao, zlatnice. Gdje si još? Još te je lijepa. Ćao. Šta radiš? Šta si lijepa? Aj, čao. Vidi koliko je. Vidi koliko je maca. Ćao, maco. Koliki rejpi je. Baš je lijepa. Pa radi već. E, što je maca ovdje? Ćao, maco. Imamo još maca dole. Joj, slatkice. Ćao, mace. Ručale. Ti ručale, mace, vaše slatkice. O, beže, beže. Ćao, maco, ti si slatka. Ćao. Ljudi, danas nam je posljednji dan, nažalost, teška srca, moram to da kažem, stvarno nam je bilo prelepo i Side kao grad je stvarno prelep i moja preporuka da posjetite obavezno. Pored mora možete svašta nešto zanimljivo vidjeti. Inače, ovo moje prvo pravo more. Prošle godine smo bili u Kalitei samo 5 dana i nisam bukvalno kao čovjek mogla i da se okupam, tako da predivno je bilo ovo letovanje. I super, idemo danas, ćemo iskoristiti ovaj ceo dan na plaži i vidimo se kasnije. Majsor na delu. Ajao! Ajde. Bravo! Već 10 dana, a? Može. Može! Kad krećemo? Sutra. Ajde.
Nemačkoj bi ovdje sigurno opet prelazno. Ćao Ježo, što se plašiš?